Koalicija Crno na belo koja se zalaže za poštovanje radnih prava organizuje punktove na kojima će pravnici deliti besplatne pravne savete građanima koji su žrtve mobinga. Na jednom od tih punktova je sad i Filip Čukanović, on će biti naš dežurni reporter sve do 10:30. Pa Filipe, dobro jutro, još jednom i reci nam kakvo interesovanje građana, da li ga uopšte ima? Dobro jutro, Srđane, sa Cvetnog trga. Evo ovde ispred Studentskog kulturnog centra nekoliko aktivista koalicije Crno na belo deli ove letke građanima. Oni su svoju današnju akciju posvetili, kako oni to ovde kažu, unapređenju uslova za dostojanstveni rad. Oni će dakle deliti na nekoliko lokacija danas ove letke i upoznavaće građane kome to mogu da se jave ukoliko primete bilo kakvu vrstu mobinga na poslu. Anđelka Marković, PR kampanja je sada pored mene. Anđelka, dobro jutro. Gde će sve građani moći da vas sretnu danas u toku dana? Dobro jutro. Evo naša akcija već teče na prvom potezu koji je ovde JDP SKC. Od 10 do 12 časova naš štand će biti kod Beograđanki. Građani će moći tamo da dođu da razgovaraju sa našim aktivistima i sa pravnicima. Potom smo na Terazijama. Naš štand će biti na Terazijama od 15 časova do 5 popodne i akciju završavamo po potezu oko Doma Vojske Jugoslavije. Građani mogu danas da se posavetuju sa pravnicima, ali ne samo danas, već i narednih dana. Kako ste to organizovali? Ne samo danas. Danas smo konkretno u Beogradu ceo dan, ali tokom sledećih 7 dana akcije će trajati po više gradova u Srbiji. Mi smo rešili se na ovaj potez zato što se najveći broj građana u toku zadnjih 10 meseci naše kampanje upravo obratio sa pitanjem vezanim za zabranu zlostavljanja na radu. Kako ćete mi pomoći? Mi smo našli više načina kako možemo da odgovorimo na potrebe građana, da ova kampanja jeste posvećena formiranju jedne vrste pritiska da se zakon poštuje, da se one zakonodavstva koje imamo primenjuju, između ostalog imamo zakon o zabranjenom zlostavljanju na radu. Mi ćemo im pomoći konkretno tako što ćemo ih putem našeg portala crnonabelo.com uputiti na inspekciju rada koju mogu da se obrate, upućivat ćemo ih na Agenciju za mirno rešavanje radnih sporova koja je nadležna u ovakvim slučajevima. Isto tako uredili smo da tokom sledećih mesec dana na pitanja građana koje mogu postaviti putem našeg portala odgovara stručnjak Agencije za mirno rešavanje radnih sporova. Hvala mnogo. Čuli ste Anđelko Marković, PR kampanje Crno na belo. Dakle, nemojte se iznenaditi ukoliko vam ljudi priđu i dobijete ovakav letak danas. Ukoliko smatrate da vam nije potreban, prosledite ga dalje, nekom će sigurno trebati. I ukoliko mislite da ste žrtva zlostavljanja na radu, dakle, možete dobiti i danas, ali i narednih dana besplatne savete advokata, što svakako mnogo znači. Srđane? Hvala ti, Filipe, na informacijama.